da je tu ove generacije da stvori srpski svet. Jer ako ga mi ne budemo stvorili, crtaće ga neko drugi, a onda u njemu za nas neće biti mesta. Tamo gde Srbi nema i svog vojnika i svog policajca, tamo gde nema i svog sudiju i svog profesora, tamo gde nema i svog lekara, tamo za Srbe ima samo spomenika i jama bezdanica. Tamo gde Srbi nema svoju državu, tamo za njega nema opstanka i tamo za njega nema života.